Zdravo! Šarene obletne su jedan od onih kolača koje možete spremiti za čas posla, posebno kada nemate mnogo vremena. Veoma su ukusne, izdašne i dekorativne. Izazivaju već na prvi pogled. Spoj keksa, čokolade i oraha uvek daju savršen ukus bez greške. Biće nam potrebno 300 ml mlijeka, 300 g šećera, 300 g mlevenih oraha, 300 g mlevenog keksa, 250 g margarina, 100 g čokolade, 20 g vanil šećera i jedno pakovanje oblatni. Prvo stavljamo mlijeko i šećer da se kuva. Tek toliko da se šećer istopi. Kada se šećer istopi, sklanjam sa vatre i u to dodajem 250 g iseckanog margarina. Mešam dok se ne istopi. Dodajem mlevene orahe, keks, dobro izmešam da sjedinim masu. Dok je tako topla, delim na dva dela. U jedan deo dodajem čokoladu, u drugi deo vanil šećer. Izmešat ću ovaj deo sa čokoladom. Ću mešati dok god se čokolada ne istopi. Evo, to se vrlo brzo istopi jer su filovi topli. Filovaću naizmenično. Prvo stavljam tamniji fil, pa na sledeću oblatnu svetliji. Pažljivo razmazujem da svuda imam podjednako. Nežno pritiskam da se što bolje zalepi. Ovo je poslednji list oblatne. Pažljivo i lepo sa svih strana pritiskam. Treba će malo vremena da odstoje da bi se sve to lepo slepilo i sjedinilo. Prekriću sa listom pek papira i ova daska koju imam savršena je za odgore. Ima dovoljnu težinu da se filovi i listovi lepo zalepe. Divno se seče, kao što vidite, i izuzetnog su ukusa. Probajte, ako vam se video dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Pozdrav!